evo nas ponovo u studiju. Produžili smo ovaj segment emisije, pošto je bilo jako interesantno, bar po meni. A ja sam ovde gazda, ja sam ovde i premijer i predsednik u ovoj emisiji. Miloše, evo, ako možeš ti da sumiraš ovu priču. Naravno, naravno, još jednom kažem, velika nam je čast, meni lično, pusti to, nego pričaj konkretno. Konkretno sam želeo da okončamo ovu temu vrlo aktuelnu i vrlo bitnu i suštinski važnu za čitav srpski narod, a to je Kosovo i Metohija. Ja još jednom želim da naglasim, dakle, da se patriotizam u ovom trenutku prema Kosovo i Metohiji, ljubav prema srpstvu na Kosovo i Metohiji meri porodicama koje tamo žive i pomoći onim ljudima koji dole žive na prostoru Kosova i Metohije. Ko misli? Znate šta mene boli? Bez obzira da li je pozicija ili opozicija, ima ih i sa jedne i sa druge strane, apsolutno. Dakle, boli me kada neko govori o Kosovo i Metohiji i kaže oni krše Ustav, oni sa Haradinajima, pritom ne zna gde je Binač. Ne zna gde je Klokot. U Klokotu živi 2000 Srba, gospodine Fem. 2000 duša. Tamo ima ona banja, ima naš proizvođač vode. Bio sam ja u Klokotu. Više se dece rodi tu nego u nekom mestu u centralnoj Srbiji. I znate, i sada političar koji kaže to je sramota, to je bruka, ja ih samo, ne želim da osuđujem ni jedne ni druge, ja ih samo pozivam. Evo, bit ću organizator, neka dođu mjesec dana u Klokot, u Binač, u Vitinu i neka mjesec dana tamo žive. Neka povedu svoju decu, mjesec dana neki ih upišu u školu, da se solidarišu sa onom drugom decom. Pa kad mjesec dana žive njihova deca sa ovom decom dole, neka tada vide da li treba Srbi da učestvuju u institucijama ili ne. Neka tada daju odgovor na pitanje da li je suštinski bitno i da li je moguće očuvati tamo živote bez učešća u institucijama ili je moguće. Ja tvrdim da nije moguće. Neka dođu u domove nas raseljenih i prognanih koji ne možemo da ostvarimo elementarna prava ukoliko opet tamo uzurpirati imovinu, uzurpirati kuću, sve ti uzurpira ukoliko nemaš tamo nekog da te brani. To je tako. I sa druge strane, želim da, pošto smo komentarisali ove neke izjave, i jedna i druga vlast, dakle, Briselski sporazum je proizvod dogovora koje je ona druga vlast tamo dogovorila. I evo samo da vam pokažem, pogledajte kolega Fenić, evo vam, dakle, lična karta, to je potpisao Borko Stefanović. Evo, pogledajte, Kosovar, neka vide gledaoci. Oni su potpisali da svi Srbi koji žive na prostoru Kosova i Metohije, jer tamo se ne priznaju ove lične karte naše za ljude iz opštine. Ti nisi Srbin, ti si Kosovar. Ne, pazite, ne sam, ja sam Srbin, ali su oni... Pa pišete lepo. Pazite, oni su potpisali da svi moramo da izvadimo ove lične karte. Ovde piše nacionalnost Kosovar. Dakle, pogledajte, Kosovar. I sa ovim ličnim kartama su potpisali da Albanci sa Kosova i Metohije mogu da dolaze u Beograd, u Novi Sad i da uđu normalno u hotel, da prikažu ovu ličnu kartu da moraš da prihvatiš. Što su oni potpisali? Koje je moralno pravo sada takvih ljudi, bilo da su pozicija ili opozicija, da govore o bilo kakvim drugim sporazumima i dogovorima? Zato je važno, po meni, da se napravi jedan novi put za Srbiju, da se jedan novi politički brok napravi mladih ljudi, kakav je, na primjer, između ostalog i gospodin Parović, gospodin Glišić i mnogi drugi, da ponudimo, da pregovaramo i sa Albancima i sa svima drugima, da pregovaramo na jednoj novoj osnovi sa ljudima koji imaju, dakle, budućnost, koji nisu uprljani, koji imaju moralno pravo da govore o Srbima. Znate, ovo da se desilo u Grčkoj, da je neki političar u Grčkoj, u Austriji, bilo gde, potpisao ovako nešto, njemu bi bilo zabranjeno zakonski zbog da se bavi politikom. Da vidimo sada, pošto imamo još malo vremena, pošto imamo još jednog gosta posle vas, zanimljiva također tema, ali ako možemo malo da se vratimo, odnosno da pogledamo u budućnost, malo beogradski izbori nas očekuju. Šta vi mislite o tome? Evo, Vuk Jeremić kaže, opozicija još ima šansu da pobedi. Gospodine Paroviću, vas ljudi smatraju s jedne strane konstruktivnom opozicijom, a sa druge strane kažu on nije prava opozicija. Pa
To je takođe, da li ćete vi da učestvujete? To je takođe bolest našeg političkog sistema. Dakle, vi imate da su ljudi, uključivši Jeremić, vidim tu slike i Boško Obradović i ostalih, da su oni postavili jedan politički diskurs gde su oni presuditelji ko je to opozicija. A pritom, jedini kriterijum na kome oni prosuđuju da li je neko opozicija jeste ko je vulgarniji u odnosu prema Vučiću. I onda su oni koji se šatro bune protiv toga da Vučić bude jedino pomenuto lice u političkom životu, oni ga u stvari sve vreme prezentuju. I napravili su situaciju u kojoj vi nemate više normalan diskurs. Evo, ja sam jedini u današnjoj emisiji pomenuo Vučića. U jednom kontekstu negativnom i jednom pozitivnom. Znači jedini, niko drugi ga nije uzimao u usta. Dakle, mi smo normalno pričali o jednoj važnoj problematici, na primjer kao što je tema Kosova i Metohije, konstruktivno razmišljajući ne u odnosu na dnevnu politiku, nego zaista u odnosu na interes naroda Srbije, pogotovo u odnosu na Srbe koji dole žive. Vi ste u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom u Novom Sadu. U Novom Sadu i u pokrajini Vojvodine, još nekoliko lokala, ali smo isto tako u mojoj rodnoj opštini najljuća opozicija. Još nekoliko opština smo teška opozicija. Dakle, to je sada u Aranđelovcu, evo sad idemo na lokalni izbor, gde će Vladan biti naš kandidat za gradonačelnika, zajednički nekoliko političkih grupacija, gde smo teška opozicija, gde nas najcrnije optužuju. Pa ja sam tamo optužen kao politički šljam, a ne kao saradnik naprednjaka. Dakle, to vam je politička scena Srbije, koja je bolesno koncipirana, gde vama sada Vuk Jeremić određuje ili Boško Obradović određuje da li ste dovoljno opozicioni ili niste. Gde vam ljudi koji su dojuče bili najžešći provučićevci, na primjer, evo Velja Ilić. Evo uzmite Velju Ilića kao jedan primjer. Pa vi do pre godinu dana niste mogli da dođete do reči od njega od hvaljanja Vučića. On je najviše hvalio Vučića, najglasnije je hvalio Vučića. A danas, opet, ne možete da dođete do reči do njega u pljuvanju Vučića. Pa imate takvi, pa Ničić je bio... To su neispunjena očekivanja neka. A to su vam ljudi, ali takvi ljudi nama koncipiraju scenu. I onda mi koji pokušavamo da budemo normalni, evo ja ću vam reći, šta povezuje nas trojicu kao jedan pretpostavljeni i sigurni budući politički savez? Pa mi smo normalni. Normalno nastupamo, normalno smo pričali o normalnim temama. Učestvujete li na beogradskim izborima? Ja sam pokrenuo, moja stranka je pokrenula kampanju koja se zove Beograd je Srbija. Imali smo već nekoliko skupova, najveći je bio na Novom Beogradu sredinom juna ove godine, gde smo napunili salu i prezentovali da je po našem mišljenju jedan od najvažnijih aspekata Beograda kao lokalne samouprave, ali ne zaboravite kao glavnog grada, ne samo Srbije, nego svih Srba gde god da žive, da mora da ima i taj jedan koncept da ga vratimo Beograd Srbije. Dakle, da je Beograd Srbije, jer mi moramo da potvrđujemo sada kao za Kosovo, kao za Vojvodinu, kao za sve drugo, da je to deo društva, a ne jedna izdvojena celina koju sada... Što se tiče izbora, učestvovaću na izborima, vidjet ćemo u kojoj formi. Dakle, to je sada u procesu pregovora, ali ja vam govorim kako da pregovarate i kako ovi, pa ja mogu slobodno kažem, pajaci koji se danas bave politikom, a sebe nazivaju opozicionarima, misle da urade nešto... Da li biste podržali sadašnju gradsku vlast i sa njima zajedno izašli na izbore? Ne isključujem ni tu mogućnost. Evo, ja ću vam reći jedan ključan razlog. Oni makar ne vređaju sve političke protivnike. Ovi se skupe, navodno, opozicionari i kažu mi hoćemo da oborimo Vučića, ali tako što ćemo vređati sve političke protivnike. I tvrde svako od njih pojedinačno da samo oni valjaju. Pa to nije normalno. Imam još jedno pitanje za, recimo, svu trojicu, ali da počnemo od vas, gospodine Glišiću. Dakle, u nedelju je parada ponosa u Beogradu i vas trojica ćete, naravno, jeli, da posetite tu manifestaciju. Možda u Marici. Dakle, imamo mala šala, ali u nedelju je parada ponosa. Jedna parada ponosa, odnosno i te LGBT organizacije su se podelile, je već održana negde u junu. Yes. Bilo je ovog puta to bez velikih snaga policije. Nije bilo nekih nemira, ni sada se ne očekuju nemiri. Evo, po prvi put će premijer, odnosno premijerka, da šeta sa njima nekoliko ministara. Ono što je moje pitanje, kako to da sada u posljednjih nekoliko godina nema više onakvih nemira, da. Beograd više nije pod opsadom, a nekada je to bilo. Da li je to, kod mene pre neki dan jedan od gostiju Branko Miljuš rekao, pa eto, vidi se ko je kontrolisao te navijačke grupe ili huligani ili uopšte ljude koji su se bunili i koji su rušili Beograd.
Otkud to da sada nema, jeli, nemira? Pa nema ih zato što je to ono što smo se vratili malo pre, pominjali tu temu, a to je poraz tog nacionalnog pokreta koji na kraju nije uspeo ni tu bitku da izbori. Parada ponosa je više jedan projekat kojim LGBT organizacije dobijaju pare sa zapada, zato su i posvađali jer jedna ekipa je dobila manje, druga više para, pa imaju svaki svoj projekat. Tako da to više čak nije ni politička manifestacija, već zarađivanje para od strane njih, od svojih zapadnih sponzora. Besmisleno je govoriti o paradi ponosa u Beogradu kao političkom činu da se bore za prava homoseksualnih osoba, kada imate premijera koji je otvoreno homoseksualna osoba i koja to ne krije. Mislim, ja sa Anom Brnabić imam razne probleme, u nekim političkim stavovima se slažem, u nekima se ne slažem. Ali to što je ona imala potrebu da kaže da je ona iz tog seksualnog korpusa, to govori o tome da je marš kroz institucije koje su te organizacije obećale još davno kad su krenule u Srbiju, protiv čega smo se mi borili, nametanje ideologije homoseksualizma stiglo do vrha i da sad oni drže vlast u Srbiji. Kad je tako sve ovo besmisleno i ta priča o paradi ponosa, ona sad samo može se pretvori u jedan karneval skaradnosti, što obično se pretvara u svim gradovima jer je izgubila bilo kakav svoj politički smisao. Mi koji smo se protiv toga borili smo poraženi u tom smislu što se nismo izborili za porodični model društva. A to smo možda mogli da radimo da nismo se bavili svim velikim temama koje nismo mogli da dobijemo jer je okupacija u Srbiji mnogo veća nego što se to misli. I mi u tom smislu danas nastavljamo borbu i pretpostavljam da sva, nismo o tome pričali zato što imamo mnogo bitnih tema i ovo Kosovo i Metohije i teme vezane za resuverenizaciju Srbije i teme vezane za to gde će Srbija biti u tom odnosu prema Europskoj uniji, prema Rusiji. I ostalo su teme o kojima mi pričamo kad se vidimo. Ali ja pretpostavljam da moja dva prijatelja neće sigurno učestvovati ne na strani organizatora, nego neće čak ni biti s druge strane, jer je to potpuno postalo besmisleno. Oni su osvojili mesto premijera Srbije. Mi smo svi zajedno poraženi. S druge strane... A zašto to smatrate, recimo, porazom? Zar nije moguće da te, znamo koje je seksualno opredeljenje premijera Srbije? Funkcionišu ja paralelno. Ja kad pričam. Kažete, Srbija porodičnih vrednosti, evo mi smo ovde svi jeli, porodični ljudi, Naravno. Neće nam valjda to što će oni da se skupe u nedelju, neće ne to narušiti tome. Taj mislim o jednoj drugoj stvari. To što mi znamo da je premijer Srbije tog seksualnog opredeljenja, to već govori o tome da smo mi poraženi. Jer u pristojnom društvu, to šta vi radite u spavajućoj sobi treba da ostane kod vas. Ali evo, znali smo iz Agida Westerwellea da je on, recimo, homoseksualac. To nije priča o porodičnom sistemu vrednosti, to je priča o jednom potrošačkom modelu koji je uništio celu Evropu, koji je doveo Evropu u situaciju da sad ultradesni pokreti dobijaju veću podršku, jer ljudima muka više od tog penjanja na glavu raznih LGBT i drugih, pa sad već i pedofilskih organizacija koje tamo traže svoje predstavnike. Tako da, naš odnos i ono što se sećaju ljudi kad smo mi smo među prvima pokrenuli ljudi koji su danas u Narodnoj mreži, koji su u Narodnoslobodarskom pokretu u koaliciji raseljenih i ostalo, činili su osnivače Dveri, mi smo tada pokrenuli borbu protiv ideologije homoseksualizma, govoreći da nikad nismo bili za nasilje prema ljudima koji su homoseksualci, da smo uvijek bili protiv diskriminacije nekoga što je homoseksualac. Jer zamislite vi da dolazite na posao i neko vas pita jesi ti homoseksualac ili si straight. I ti moraš da odgovoriš na to pitanje. To je već diskriminacija. Ali ako vi dođete na posao i kažete ja sam homoseksualac i ako me otpustiš to će biti diskriminacija, onda ste vi diskriminisali sve normalne koji su tu došli i neće da pričaju o svom seksualnom opredeljenju. Gospodine Paroviću, isto pitanje. Ja ću u nedelju, da naglasim, biti kao po običaju sa porodicom svojom, što smatram zaista činom patriotizma danas, imajući u vidu da nam je razvojena... A slušate Stinga, recimo. Sting će da prošeta tamo isto. Pa slušam između ostalog i Stinga, dakle, ali druga je to stvar. Dakle, čin patriotizma danas mora da bude zaista briga o osnovnoj zajednici. I ne može to možda da bude tako lepljiv politički program kao takav. Sad vi nekome reći budi porodičan, svi mi mislimo da smo porodični, ali mislim da smo svi mi pomalo zagubili i taj model i suviše radimo, malo je para i tako dalje. Svi smo u nekom problemu, dakle, bez obzira kakvog smo seksualnog opredeljenja. Ali s druge strane, šta je važno kada vi gledate tu kako se zove priču oko parada ponosa i oko svih manjinskih prava koji na ovom svetu danas postoje? To vam je bilo oruđe u rukama, kao i ove mafije šiptarska i crnogorska. I oni su vrlo povezani sa LGBT. Dakle, nema razlike između, na primjer, crnogorske mafije i LGBT organizacije ili šiptarske mafije i LGBT organizacije. Oni jedni i drugi služe NATO paktu da razaraju stare države, stare strukture, stare uspostavljene principe funkcionisanja. I služe da svet danas bude u rukama onih ubedljivih manjina koje su agresivne. Bilo da se tu radi ovo o homoseksualcima, bilo da se radi o tim nedovršenim narodima kao što su, na primjer, Crnogorci, Šiptari ili Hrvati. Na primjer, ovo što imamo mi u okruženju. Dakle, oni su dali taj globalni poduhvat koji predvodi NATO pakt, je dao tim manjinama
u ruke mogućnost da upravljaju procesima. E, konzervativni ljudi u koje spadamo mi ovde svi, čini mi se, i konzervativni političari kojih je sada sve više na svetu, predvodnik im je Vladimir Putin. Sa ideologijom resuverenizacije, sa ideologijom praktično novog vestfalskog dogovora, gde će reći, ajde ljudi, da mi ponovo organizujemo zajednicu, društvo, državu po principima koji su normalni. Vraćam se opet na tu da smo mi ovde normalni ljudi, ne diskriminišući druge. Jer nije normalno da ja sad dođem u emisiju da pričam koje ja žene volim, kakve ja žene volim i ostalo. Pa ne bi ni to bilo pristojno. Kao što nije normalno da ja dođem... Pa nije za ovu emisiju, ali imaju neke emisije gde... Ne, za bilo gde nije normalno. A pogotovo da ti to bude ulaznica u nekakve političke krugove ili nešto tako. E, sve je sada napravljeno kao nenormalno. E, zato mi moramo vratiti kroz politički diskurs, kroz kulturu, kroz medije, kroz način života svoj lični, tu priču o normalnosti, pristojnosti, jer je to snaga. To će biti najveća brana ovim globalističkim procesima. Evo, upravo ću o tome sa Milošem. Miloše, molim te, samo kratko, pošto nas i drugi gost čeka. I to strongman s kojim se ne treba kačiti. Da, s kojim se ne treba kačiti. Evo, recimo, Čeda Jovanović sa svojom suprugom redovno posećuje paradu ponosa. A recimo, oni imaju četvoro dece. Ne bi se moglo reći da on nije porodičan čovek. Naravno, ne bi se moglo reći da... Vidite da vam kažem... Ali on živi od toga, izvinim. Šta ja mislim, o tome se radi. Šta ja mislim o Čedomiru Jovanoviću, pristojno je da pred kamerama ne upotrebim ono šta ja mislim o njemu. Najgore je ono što čak i neki ljudi koji su porodični, zarad para, zarad interesa, zarad možda malo i droge kada je u pitanju Čedomir Jovanović. Iz odlaska na Mikonos, ti znaš koliko košta Mikonos. Razumete na Mikonos, znači zarad toga promovišu ne samo prava LGBT populacije, nego promovišu da smo mi kao Srbi genocidni. A nekad je bio i Srbi zarad interesa, nemao problem i taj. Njega je inače krstio mitropolitan Filohije, da ne znam da li to znate, pa je onda se zapitao kroz neko vreme da li je krstio Minđušu ili njega, pošto se sa Minđušom u ušima pojavio tamo, znate, ali nebitno uopšte, mislim, Čedomir Jovanović je po meni nebitna politička ličnost u Srbiji, zna se za koga i kako radi. Ono što je važno... Sad podržava gospodina Aleksandra Vučića. Znate kako, podržava i druge, ne samo Aleksandra, podržava i Natašu Kandić, podržava i Sonju Biserko, da ne pričamo o tome. Kažem, glupo je da mu dajemo na kredibilitetu ovde. Ono što je važno, da svi mi, porodični ljudi, u nedelju, nedelja je dan kada treba da odemo na liturgiju sa svojim porodicama, svako ono gde veruje i šta veruje, ja ću lično nedelju provesti nakon liturgije sa mojim Metodijem, sinom i mojom suprugom. Ja ću sa mojim Andrijom na pecanje. Tako je, ne, ja ću posetiti jednu porodicu sa petoro dece i namerno kao predstavnik koalicije sam odabrao baš taj dan, porodicu romsku, sa petoro dece i jednu porodicu albansku sa sedmoro dece koja je proterana sa prostora Kosova i Metohije. Dakle, i dogovorit ćemo se, jednoj porodici ćemo pokloniti kuću, ključeve od kuće, a drugoj školski pribor za svu decu i time pokazati da je iskrena parada, parada rančeva, parada pred vrtićima, parada pred školama i zamoliti, evo i javno i ove moje prijatelje i saborca i druge, da svi zajedno u narednom periodu posvetimo vreme porodičnoj politici, da ujedinimo snage i da znamo jedina parada u Srbiji je parada rančeva, parada beba u porodilištima, parada majki i očeva pred školama, na roditeljskim sastancima i to je jedina budućnost Srbije. A ostali imaju njihovo pravo da... Iskažu to, najbolje je da i ja poznajem mnogo homoseksualaca i ovih... Što pokazuješ na mene, Miloš. Ne, oprostite, poznajem koji su protiv održavanja parada. Najveći deo njih. Najveći deo njih je protiv. Ovi što organizuju te parade, oni žive od toga, isto kao što ovi žive od toga koji organizuju tribine u Centru za kulturnu dekontaminaciju. Za sat vremena, gospodine Femića, oni neka me tuže, ja imam dokaze za sve, za sat vremena te tribine, tri organizacije uzeli su po 150.000 evra iz soroševskih fondova. Eto, Nemoj da daješ ideju, sad će mnogi da daju. Hvala vam na ovom gostovanju, vidjet ćemo se opet nekim drugim povodom. Hvala vam.
serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. Od 3. aprila, svakog radnog dana od 19 časova. Bandolera. Samo na našoj televiziji. Meksička saga o ljubavi, prevari, tajnama i spletkama. Damijan je kapetan broda La Tempestad, koji je za svoju ljubav spreman da prebrodi i najveću oluju. Imamo otomuhar. Borba za ljubav u surovom svetu prepunom iskušenja. Oluja počinje. Samo na televiziji Naša. Od ponedeljka 10. aprila svakim radnim danom od 13 časova. Oluja na televiziji Naša. Na izgled bezazlenog odlaska kod oftalmologa, zatim neurologa i urađene magnetne rezonance, Nemanji Damčević je otkriven maligni tumor na mozgu. Početkom juna je operisan, a histopatološkim nalazom malignitet je potvrđen. Prema mišljenju lekara, zračenje i hemoterapija su bitni. Nemanji vreme nije saveznik i hitno mu je potreban odlazak u kliniku u Parizu, koja ima najbolje iskustvo u lečenju ove vrste tumora. Roditelji ovu bitku ne mogu dobiti sami. Da biste pomogli Nemanji, upišite 329 i pošaljite SMS na broj 3030. Cena poruke je 200 dinara, PDV se ne naplaćuje. Humanitarni račun otvoren kod Komercijalne banke, dinarski, 205-9011-0712-7981-39. Devizni za uplate iz inostranstva, RS 3520-5903-10240-7124975. Sandra Damčević, korisnik računa Nemanja Damčević. Doprinesimo da Nemanja ode na lečenje koje će mu vratiti osmeh na lice i sačuvati život. Pa evo nas ponovo u studiju, ali sada nešto po meni normalnije teme i da se malo pripremimo za vikend. Moj gost je Milan Jovanović, strongman. Milane, dobrodošao uz jutarnju kafu sa kurirom. Povod zašto sam te ja zvao, tema imamo mnogo. I ne znam da li ćemo da ih iscrpimo sad u ovom tvom gostovanju, zato kada budeš ponovo u Beogradu, organizovat ćemo nešto ponovo. Ali ono zbog čega sam te ja pre svega pozvao je zato što mi se nekoliko prijatelja javilo, kaže da bi probali neki tvoj metod. Kakav metod? Kaže, čoveče, od toga možeš da skineš salo, a da malo lepše izgledaš, da nabiješ neke mišiće. O čemu se tu radi? Jesi stvarno počeo i tim da se baviš? Jesi, ja se time bavim odavno. Moja ta neka naučna karijera imala čudan tok. Završio elektroniku, fiziku. Ti si elektroniku završio, da. Elektroniku, fiziku, magistrirao na elektronici. Ja sam zbog sporta kojim se bavim počeo da čitam, u to vreme je bila početna faza interneta, nije bilo mnogo informacija, ali kako je napredovala stvar, kapiram da se javno znanje razlikuje od znanja po knjigama. I onda sam ja trener uglavnom vrhunske sportiste, baveći se svojim sportom snage, gde sam bio, ne znam, 3 puta prvak sveta, 12 puta prvak Srbije, što je kako se god zvala ono po fazama. I onda mi je bilo jako upadljivo da ono što se priča po teretanama, po portalima i časopisima, kako smršati, se bitno razlikuje od onog što kažu knjige. I to nije mali procep, nego je ogroman procep. Glavna doktrina je izbuši kašiku i trči. I ti mrtav gladan odeš u košutnik da trčiš,
kao potroši se nekih 300-350 kalorija i nadaš se da su sve te kalorije otišle iz sala. Nisu. Jedan veoma mali deo toga je otišao iz sala, a jedan značajan deo tih kalorija je nastao razgradnjom mišića. Dobro, kažeš. Mene baš briga za te mišiće, ja ću da budem... Tanak. Tanak, da. A šta je tu problem? Postoji taj termin u tim časopisima, kaže brzina metabolizma, usporavanje metabolizma, ubrzavanje. Nije metabolizam točak koji se okreće, pa ga mi sad ubrzamo. Metabolizam je količina energije koju troši organizam u toku dana. Jedina varijabilna komponenta metabolizma mirovanje, to je ono potrošnje energije kad ništa ne radimo, je količina mišića. Manje mišića, manje energetske potrebe. Više mišića, veće energetske potrebe. Dakle, ukoliko imamo više mišića, i u mirovanju ćemo više da trošimo, jel? Tako je. Što praktično znači da ako zadržimo nivo ishrane kakve smo imali dok smo se gojili, a samo dodamo mišićnu masu u nekom procentu, prestaćemo sigurno da se gojimo, a vrlo moguće da ćemo početi da mršavimo. I mene je to jako zaintrigiralo, ja sam to razvio, napravio sam neku metodu treninga koja, onako, ako bude sreće, pošto sam ja sada zaustio o mojoj naučnoj karijeri, ja sam sada na doktorskim studijama na Fakultetu za sport u Nišu, dao sam par ispita i... Dakle, ti si diplomirao na elektronici u Nišu, pa si, inače si se sve vreme bavio sportom, jel, powerlifting, kako bismo preveli to na srpski, jeli, dizanje... Pa, zove se... Discipline snage. Discipline snage, čučanje, bench press, mrsvo dizanje. I mene je to toliko zaintrigiralo, da sam ja, ono, i pišem puno radova na tu temu, pa sam ja sad na Fakultetu za sport i hoću ovu moju metodu da provučem kroz papire, što kaže ovi što voze kola. Da. Ono, ovde su radovi, ovde su moji rezultati, te dve stvari spojim i dobijem novu celinu. Znači, stao sam kod toga da trčanje na prazan stomak troši neke kalorije. Deo tih kalorije je nastao sa gorevanjem mišića. Kako to znamo? Postoje brojne studije šta se dešava sa dijabetičarima kada trče. Dijabetičarima se donekle... odnosno svima nama se smanjuje, nivo šećera u krvi onda počinje da se povećava. A kad sagorevaš masti, nema veze sa šećerom. Praktično sagorevanje mišića stvara se, dolazi do povećanja šećera. A kažem dijabetičari, jer su oni obavezni dnevno da mere nivo šećera. Znači, sagorevanje mišića nije dobar način. Uvijek ćete u svakoj teretani najdeblje ljude vidjeti na traci, bez obzira da li imaju trenere ili nemaju, jer je to najjednostavniji vid... Mene to najviše mrzi, recimo. A da, to je najjednostavniji vid rekreacije, ako dođeš sam, vidiš i računaš, aha, ovdje ću ja da istopim salo, nećeš. Ili ako uzmeš trenera i klasičan onaj trener, što ih ja zovem ovi treneri sa Instagrama, koji reklamiraju sebe, nisu u prilici da reklamiraju svoje znanje, pa se bave onim čime raspolažu, stavite na traku 10 minuta ove nage, 10 minuta ove nage, ajmo malo sa tegićima da razmrdamo, pa malo trbušnjake i onda je ponovo ono nordijsko skijenje. I od toga nema ništa. Od toga samo trener ima prihode i klijent izgubi vreme. Naravno, to će duže da traje i ko zna, možda neko i odustane kad vidi koliko to sporo ide. Koncept smanjivanja mišićne mase da bi se smršilo je loš. Ajde da vidimo šta je rešenje onda. Samo da kažem za gladovanje šta se dešava. Mi smo kao vrsta, ne samo mi, i životinje, kroz evoluciju uvijek imali problem sa hranom. Možda mi zadnjih par generacija nemamo problem sa hranom, ali generalno uvijek smo bili gladni. Duga zima, leto dođe se gori zemlju, divljač pobegla, nema šta se jede. I kod nas su mehanizmi za pravljanje zaliha veoma ozbiljni. Znači, naš organizam po defaultu nešto gura u dnevnu potrošnju, ali kad god može, on pravi zalihe. A te zalihe uglavnom idu, jeli? Da, i tih zaliha se teško lišavamo. Jednostavno, evolucija... Evo, ja bih samo da skrenem pažnju, jeli, šefici Snežani, koja je počela da ide u teretanu, da sluša ovo kako se to radi, jer ona se izgladnjuje. Zamisli sada situaciju, medved, koji je preko leta onako vitki i zgodan,
Onda dođe jesen, jesen je bogata darovima, jede, ne znam, ono, voće, jede med i medved doda 40 kg da bi mogao u hibernaciji da provede zimu, tako. I sad pričamo onim fat burnerima. Zamislimo sad, medved greškom pojede kilo pogrešnih bobica i očisti 40 kila sala. I upropasti celu evoluciju koja ga je dovela do te tačke. To jednostavno tako ne funkcioniš. Glavni ključ kod svih dijeta za smanjivanje masnih naslaga je držanje jednog hormona pod kontrolom. To je hormon insulin koji se luči iz pankresa kada mi jedemo ugljeni hidrate. Ugljeni hidrati su šećer, pivo, čokolada, testenine, belo brašno, peciva, krompir, pirinač, voće, sve vrste voća. Možda ću biti anatemisan kada budem rekao da je voće najveći neprijatelj ljudi koji žele da smrše. Jer kad god jedem ugljenih hidrata, oni kad dođu u želudac, ide signal iz pankresa, ide signal iz mozga, pankreas pusti insulin, insulin rasporedi taj šećer u mišiće, sav višak ide u jetru, iz jetre 99% ide u salu. A šta je rešenje onda? Smanjiti malo unos voća, jeli dve, tri voćke dnevno, da ne preterujem? Ko želi da smrša, mora do dve nedelje da se očisti skroz od unosa ugljenih hidrata. I treba jesti masnu hranu, zdrave masti, salate sa maslinovim uljem, slobodno neki som, može i svinjsko pečenje. Jer mi, svako od nas imao je trenutak... A šta je recimo sa pirinčem i sa krompirom? To su kao... složeni ugljeni hidrati koje često u teretanama preporučuju. Uopšte nije bitno da li su složeni ili prosti. Sve što diže insulin nije dobro za topljenje sala. Držati insulin niskim znači ne unositi ugljene hidrate. Da ne bi došlo do razgradnje mišića, odnosno da se ne bi definisali oko proteina kao glavnog načina goriva koji nije ispravan, treba uneti oko 65-70% masti, što izgleda neverovatno, ali to je teorija koja je začeta negde u Americi krajem 60. godina, kada je grupa naučnika svesno ili nesvesno... Dakle, energiju umesto iz ugljenih hidrata trebalo bi da crpimo iz masti. Jedemo masno, učimo organizam da troši masti, jer imamo malo enzima koji tope masti, jer smo naučeni ugljenih hidrata. Kada to prestane, par dana smo u problemu, dok količina enzima bude dovoljna da možemo da dobijemo energiju iz masti koje jedemo, ili iz masti koje smo pojeli. Meni se recimo ta jelovnik potpuno sviđa i odgovara mi. To je bukvalno kao jelovnik kada odemo na dobru svadbu u nekom hotelu ili gde već u restoranu, pa ide salata, može, sir može, kajmak može, pršuta može, pogača ne, pa onda sve šta ide posle toga? Sarma, pečenje. Ide pečenje, pečenje može, roštilj može, sarma ne, sarma ima pirinač, ona gibonica tu na početku ne može, alkohol ne može, i teramo do ga sa pečenjem. To uopšte nije gladovanje. I generalno, te dijete su samoštelujuće, jer ne možeš u tri obroka da se prejedeš ako jedeš masno i salatu i meso. A zaustio sam da kažem da svako od nas ima trenutak kad pojede pola kila sladoleda. Pa onda onako, tužan uzme malo grisine i smoki, pa nastavi da jede, jer slatko traži malo slano, pa nastaviš dalje. Ali je jako teško da u tri obroke da jedeš, recimo, praseće pečenje i da se odvališ kao u prvom obroku. Da. Masti su stabilan izvor energije, drže ravnu liniju, nema skokova i padova kao sa ugljenim hidratima. Da preciziram sad, da očistim priču. Ideja mršavljanja kardijom i gladovanjem je pogrešna. Kardio ubija mišićnu masu koja je jednako bazalni metabolizam. Gladovanje stimuliše organizam da sačuva salo, a da se liši potrošača. Potrošač je mišić. Znači, opet, gladovanje smanjuje prvu mišićnu masu, pa tek onda u nekoj završnici smanjuje salo. Ali u fazi kada smo mi već zanemoćili. Bukvalno te dve strategije kad se izmešaju, mi dobijamo mašinu za usporavanje bazalnog metabolizma. A šta je to, recimo, rekli smo kakva bi ishrana trebalo da bude? Kakav bi trening trebao da bude? Trening snage tri puta nedeljno sa takozvanim višezglobnim vežbama. Šta su višezglobne vežbe? Ajde da krenemo, šta su izolacione vežbe? To je kada se fiksiraju ekstremiteti tako da se pokret odvija samo u jednoj ravni. Jedan mišić se gađa. To je izolacioni, a višezglobni je... A čime se fiksira?
pa ona s pravama, mašinama, sajlama, klupicom. Da, da. A više zglobne vežbe su sve vežbe da recimo uzmeš tekst sa zemlje i digneš ga iznad glave. Dakle, sa onim zvonom, jel, ruskim. Tu se koriste ono, skoro svi mišići i tako. Trening treba da ima 4-5 vežbe po 4-5 serija i da se radi čučanj, bench press, mrtvo dizanje i njihove jednonožne varijante. Jednonožni čučanj, takozvani bugarski čučanj. Ajde da ne znam u kojoj meri publika je pod kontrolom, ali svi pokreti koji su u sebi koriste više od jednog zgloba su dobrodošli. Zašto? Bodybuilderi rade izolacione vežbe jer oni imaju 12 godina iskustva. I izolacione vežbe su dopuna na ono šta već imaju. To kao da odlično govoriš nemački, pa onda kažeš, dobio sam posao u Nemačkoj, pa onda odeš na onaj C2 kurs. Ima da. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Dakle, oni su fit, i, već da. Imaju neku odeš, podlogu i onda... I odeš na C2 da naučiš poslovnu komunikaciju. A nas dvojca, ako želimo da učimo Nemački, i odemo na C2, sedimo u onoj učionici i ništa nam nije jasno. Evo da počnemo od A. Prvo više zglobne vežbe, ajde da kažemo... Svaki rekreativac treba da maltene potpuno odbaci ove... izolacione vežbe i da se drži više zglobnih vežba. Zašto? Da li može da se kombinuje? Može, naravno, ali sam taj koncept većina mojih kolega, klijenta poput tebe, spremaju za Arnold Classic i za Mister Univerzum i na taj način te trenira. A ti nemaš prethodne kurseve. I onda jednostavno svo to gradivo koje tu organizam dobije neupotrebljivo. I nema napredka. Imam veoma ozbiljnog prijatelja, ovde kažem ozbiljan i biznismen i pametan, nije nasledio bogatstvo. Samo bih zamolio kolege iz režija koji ima pokrivalica nekih da pustimo da vidimo ovaj... I kaže da je njegov trener vrhuski. Ja ga pitam, pa me dalje pokazuje mi trening. Ja kažem, jeli, a što se tebi ne vidi da si u treningu? Šta ovo sada gledamo? Ovo je nešto, ovo je jeli... Ovo je neki svetski kup u Moskvi kad sam ja neki tadašnji rekord u vučenju kamiona. Ovo si ti, jeli? Ovo sam ja, ovo je autobus. Je li autobus prazan ili pun? Nije, bili su neke cheerleadersice. Ja bih mogao dva autobusa da povučem. Pa dobro, nije problem povući, nego vući. Da, to sam ja, to je recimo 2005-2006. godina. Dakle, u treningu treba... Da, ovo je sad... Ovo je, da, interesantno, dakle. Ali evo ja, i to je i razlog zašto sam te u stvari pozvao. Zato što sam gledao na društvenim mrežama neke ljude koji su ono, pre i posle tog tvog metoda. I dakle, to stvarno daje rezultate. Ja imam tu transparentnost u radu. Imam te svoje klijente koje slikam pre i posle, odnosno sami se slikaju, ne insistiram na tome. Jedan od najreprezentativnijih primjera je jedan profesionalac iz Beča, naš čovjek, koji je skinuo 55 kg. Kada je počeo, je bio u takve konstitucije da se noću gušio, nosio je mašinu koja mu je upumpavala vazduh u pluća, nije mogao da diše. I korak po korak za godinu dana je skinuo, tačno godinu dana je skinuo 55 kg. Onda ima jednu gospođu iz Niša, koja nema fotografije, koja je skinula 65 kg. I veoma emotivan trenutak kada je na svadbi svoje ćerke obukla haljinu i štikla je nakon 15 godina. Imam masu tih ono 10, 12, 15 kilograma. A dobro, osim izgleda, kako taj metod, kako u stvari redovan trening, dobra ishrana, deluje na naše zdravlje, opšte zdravlje organizma? Sve što je dobro na našem organizmu, što je korisno, je od proteina, od mišića. Kad kaže... neko, bolestan sam, šta kaže, slab sam. A šta kažemo mi što smo jaki? Jer nemam zdravstvenu knjižicu, ne znam šta je lek. Nisam pio nikakve lekove nikada. Što ne znači da to je, možda ni rađena studija neka, ali to je na nivou anegdote iskustva. Znači, što je čovjek jači, zdravije. Starost počinje sa mišićnom atrofijom. Ono kaže, ranije mogu da hodam, da radim, da skačem, trčim, sad ne mogu. Nivo testosterona opada već posle 25. godine. I opada nivo mišićne mase. Kad gledamo nekog, recimo, u 35 godina, pa vidimo njegovu sliku u 70, tanke noge, tanke ruke. Kako se to sprečava? Pa trening snage, najnormalnije. U Americi svi ovi ozbiljni biznismeni i u poznim godinama dižu tegove, na taj način drže visokim i nivo testosterona, sprečavaju osteoporezu ispod jakog mišića, jaka kost.
Dakle, godine nisu razlog da ne trenirate i da se ne hranite, jeli, kako treba. U Australiji zvanična terapija za ove bake koje imaju problema sa krtim kostima, zvanična terapija. Nije miruj i pazi se i pi mleko puno kalcijuma. Ne, ideš u teretanu, radiš čučni benč i potisak ramena. Imate na internetu, kaže Australija, osteoporozis terapija. I zvanična doktrina njihove teraju bake da dižu tegove. Jer razlika između žene posle recimo 60. godine koja vežba sa tegovima, koja ne vežba sa tegovima se povećava, znači ona gubi godišnje 1,5 procenata gustine kostiju, a ova dobija, recimo za 5 godina bude 20% veća gustina kostiju između starice koja vežba i koja ne vežba. A obaška što ona dobija na mišićnoj masi, jednostavno je zdravija. Da. A recimo, ljudi koji idu u teretane, koji redovno treniraju, često koriste neke suplemente. Šta bi od toga ti mogao da preporučiš? Whey protein je uglavnom sada postao neki standard tu. Ja sam malo tu old school. Od svih svojih klijenata tražim da izvuku prvo maksimum iz hrane. Da ja razvojim snage. A recimo, šta je dobar doručak? Dobar doručak, slanina i jaja sa, recimo, parčetom mocerele, malo rukole, maslinovog ulja. To je dakle, dobro. To je to. Dobar ručak je, ja sam se navukao na tu ovu rukolu, znači izmešam malo rukolu, onaj bebi spanać, ja stavim čvarke u tu salatu, stavim suncukret. To je odlična dijeta. Pa da, ispečem neko meso, stavim to meso, stavim onaj neki sir. A ko ima problema sa holesterolom, recimo? Dobar holesterol, ima dve vrste holesterola. Naš problem su LDL, HDL, tako, loš i dobar. I trigliceridi. Mi podižemo onaj dobar holesterol koji razgrađuje masti tom vrstom dijete, obaramo trigliceride i zavisi od genetike, obaramo i loš holesterol. Ali naš je problem razmak između lošeg i dobrog. Mi u svakom slučaju smanjujemo tu razliku i povećavamo ovaj dobar holesterol tom low carb dijetu. Da. A recimo fanatici ovi u teretani uglavnom jedino od mesa šta jedu, ajde negde junetina, ali najčešće pileće belo, piletina dakle. To je neka stara škola. Jer kao piletina ima najviše proteina po 100 grama. Ko jede ovu današnju piletinu, on svetli u mraku, pošto je karavidive. Da, da. Ako jede ovu sa Kosova što nam stiže, onda zeleno svetli. Gledaj, ja sam kulk sada, vidi me mama. To je stara škola bodybuildinga gde ti ideš ono, ugojiš se i dodaš mišićnu masu, pa onda mršaviš, ukineš i masti i ugljene hidrate, a onda smanja i mišićnu masu i onda programiramo organizam da troši proteine kao gorivo, što nije dobro. Da, da, da. Nova škola bodybuildinga je da se sve vreme održava odnos proteina, masti i ugljene hidrate takvim, da se ne stvara podkožno masno tkivo i tek pred kraj tog procesa, nedelju dve, se odvadi malo i sa mastima, da se to tako... To potkošno tkivo, jel, da se smanji. Ja nisam dobar primjer za to, jer ja i dalje dižem preko 300-400 kg i jednostavno... I za to treba snaga, energija, treba snaga. Da. Ja baš ne mogu da se igram sa tim totalnim mršavljanjem. Jer a koliko, stvarno, Milane, 300-400 kilograma, kažeš, dižeš? I dan danas u 48 godina. Pa iz koliko puta to? Mogu ja 300 kilograma, ali 10 puta, kada rasporediš ono po 30. Po semestrima. Da. Pa dižem sad skoro, par dana se radi u čučnju sa 340 kila. 340 kila. Prestao sam da se takmičim, ali svaki put kažem... A globovi to izdrže, jeli? Nemam nikakvih problema. Jer, recimo, prvo za kičmeni stup... Sa leđima ništa, jeli? Pa, kičmeni stup, to je gomila kostiju i onih jastučića, takozvanih diskova, oko kojih su mišići. I to stoji tako kako stoji, samo zahvaljujući mišićima. Kad se mišići, kad oslabe, sve se to raspertla i onda počinju bolovi. Imao sam priliku, pre par nedelja sedim sa mojim starijim prijateljima, koji su godinu dve stariji od mene, na ozbiljnim položajima, i celog života mi govore kao, ej, lakše malo boleće te leđe u starosti. U nas petorice, četvorice ustaju kao trudnica drugi dan. Rekao, gospodo, šta je s vašim leđima? A meni ništa. Nemam nikakve probleme s leđima. Odlično. Ono što sam ja, malo smo sada, skačemo sa teme na tema, ali šta je meni zanimljivo kod tebe? Dakle, ti si
jedan deo svoje karijere proveo u Americi, radio si kao telohranitelj, poznaješ Mikija Rurka, jeli, čak si i sa njim bio blizak. Koga još od javnih ličnosti? Pa ti ćeš znati, ne znam koliko će publika znati, čuo sam Jane'u Jamesu. Dobro, glumica u odličnim filmovima, za nas muškarce pogotovo. Da. Performansi, čuo sam Will Smitha, Tom Cruise'a, Shaquille'a sam čuo na njegovoj rođendanskoj žurci. I ko ti je najveći, najbolji utisak ostavio od njih? Pa obično utiske... Ko ima tako kao neki drugarski odnos inače? Obično utiske sumiram po onome koliko me plate. Imao sam par klijenata koji su me baš dobro platili. Mimo dogovora su stavili par hiljada preko. To su za nas neki anonimni ljudi. A kakva je Jenna, recimo? Jenna, mene je angažovao njen muž Tito Ortiz. Čuo sam je, bile tri drugarice, ona je bila najkrotkija. I kad smo se opraštali, rekli mi kao, u moje vreme nisu pravili takve. Ja sam tad bio ono u puni formi. Bilo je interesantne stvari. Da, Jenna je platila u stvari njen muž u novcu, nije to bilo nešto... Evo, mogu da ne odgovorim. I još jedna stvar. Evo, ja recimo sam čitao tekstove, blogove nekog Milana Jovanovića, strongmana. I ja sam čitao. Čak sam ih pisao nekako. Da. I ja nisam u početku mogao da spojim te dve stvari. Uopšte nisam znao u stvari da si to ti. I onda sam vidi čoveče, vidi snagator, ovo ono, elektroničar, još zna da piše. Pa... Otkud takav multitalenat? To nešto izgleda nišava ima sa tim, jeli? Udarila me čitaka kad sam bio mali po glavi, pa... Imam jedan drugi talenat koji smo propustili da kažemo. Ja sam ovim koji treniram, ja sam jedini koji je razvio softver da sam u telefonima svojih klijenata. Znači, radim online metodu, imam u 30 zemalja klijente, ono si... A dakle, to je s telefonom ide, jeli? Da, ja postavim treninge, to je... HD, video, sve objašnjenje, ima čat, može odmah da postavi pitanje. A dobro, dakle, oni modeli koje možemo da vidimo, ljudi čije rezultate možemo da vidimo, da li su to ljudi koji su direktno radili sa tobom ili koji su imali telefon? Telefon, ja sam s druge strane. Naravno. Znači, ono, kao recimo, mi je Skype, pošto imam snimljene vežbe, pa po... Ali ste u nekom kontaktu također. Naravno, u stalnom kontaktu. Odradi trening, ispriča mi kako mu je bilo postavljeno novi. Ako treba da se štelo, iskreno imamo štelem, ali je high-tech. High-tech, ako si promašio sam slovo. U svom telefonu ima mene, u teretani. I kad nešto se zapleta, on postavi pitanje, ima čat. Sam razvio tu aplikaciju jako dugo. Tako da sam spojio moju prethodnu karijeru sa ovom sada. Ja sam jedini ko to radi. Da li još pišeš blogove? Pa pojedu me Twitter i Facebook. A drugo, ja sam pisao na jednoj platformi koja sad se raspala. B92, jel'i? Ne znam da sam smeo da izgovorim to. Dobro, pa, Bože moj, ali vidim da im funkcioniše ovaj portal. Da, ranije taj blog je bio jedini. A sad pojemo Facebooka, to se razlilo. A tamo su došli, to je ono kao kad kafeć bude top, pa dolaze celebrity, pa onda malo manje to, pa dolaze ovi koji poznaju celebrity, pa onda ne znamo ovi, i onda dođu deca pa naprave da kafić nema vrednost kao što ima pre par godine. Sad je blog na B92 tako. Da, da, da. Pišu oni koji nikad ne bi pisali, zato što smo ti neki koji su vredili su prestali da pišu, i smanjen je kvalitet bloga, on je proširen, i zašto bi ja sad pisao na blogu kad pišem kod sebe na Facebooku ili na Twitteru. I dugo vremena si bio i kolumnista Kurira, ako se... Da, sa veoma velikim zadovoljstvom imao sam, kad se otvori Kurir na drugoj strani. Na trećoj strani. Ne, bre, na drugoj. Da, da, ali ono, prva je, recimo, prva je ova, druga je ova. Ne, tu sam imao. A tu, na drugoj strani, ja sam fac od uvijek bio. I imao sam, u isto vreme sam pisao i za Playboy, što mi isto pričinjavalo veliko zadovoljstvo. 6 stranica sam imao. No, 2 godine sam se bavio. Čitao sam neki tekst tvoj u Playboyu, mislim da si radio priču sa ovim Nišlijom, bajkerom. Da, da, je to odlično. Je li to Fonza, je li? Jeste, Fonza, i odlična fotografija je bila, mi smo se tu baš... A ko je fotkao to? Nemoj samo da kažeš da si ti fotkao. Ne, Miodrag Stanković, doktor Mimi, on ima veliki biznis sada, radi školu fotografije, odličan je fotograf, inače je lekar i direktor je nekog zavoda za nešto... I profesor je na fakultetu, ali kao fotograf top u staroj napuštenoj Ciglani smo snimali i sve to je bilo kao Mad Max. Ja sam vozio motor
kroz one pogone, nešto, ono, podmitili smo čuvara da uđemo i to su takve fotografije. Da, imao si i nekoliko uloga u filmovima, to smo zaboravili da kažemo. Dakle, stvarno je ovo kratka emisija za razgovor sa tobom, ali ćemo da ponovimo to. Jel me ti ženiš ili pričamo o iskreni? Imam ja jednu slabost, recimo, prema ljudima iz Niša. Tamo sam služio vojsku i Niš mi je ostao u jako lepom sećanju. Imam dosta dobrih kolega i evo, ajde, već završavamo emisiju. Ja imam veliki pozdrav za sve Nišlije, za Niš. Hvala tebi na ovom gostovanju i morat ćemo da ponovimo ovo jer smo samo načeli neke temice. Jako mi je drago što smo ponovo u kontaktu sa vašom firmom i ja volim ovo gostovanje i ja volim Beograd. Ok. Mi sada idemo na vesti, vidimo se, nećemo se videti sutra, ni preko sutra, ali ne zbog parade ponosa, već zbog vikenda. Videćemo se već u ponedeljak.